kako vam se dopala revija Verica Rakočević? Ja moram iskreno priznati da sam oduševljen. Ja sam znao da oni rade jedan veliki projekat, da će biti toliko poseban, toliko intiman, toliko specifičan i sve ove četiri generacije manekenkima, sve zajedno, ta priča o ljubavi, o večnosti, o svemu tome mi je fantastična. Moram priznati da sam oduševljen, baš iskreno od srca oduševljen. Verica je, čini mi se, priredila zaista nesvakidašnji spektakl. Ovaj ceo performans je, odlazim na revije više od 20 godina, ali ovako nešto nisam videla. A vama, da li ste čest gost na modnim događajima? Ne, mislim, vidiš po meni, nemam ja neki odnos prema modi uopšte, nego natresem na sebe prvo što nađem. Štura na rečima kada je moja mama u pitanju, zazirem, jel, trudim se da ne koristim nekakve velike reči i nekakve preterane hvale. Međutim, ja mislim da je ovo sigurno da je najznačajniji modni performans koji se dogodio u Srbiji od kad, jel, postoji moda na ovom nivou. Ja nikada tako nešto nisam rekla, pogotovo ne za, niti za sobstveni rad, niti za rad nekog svog. Potpuno malo reći da sam fascinirana. Da li ste vi možda imali nekog učešća u kreiranju, možda nekom sugestijom ili slično? Ne, a tako bih voljela da mogu i ja malo da poberem lovorika od ovoga. Bili ste poprilično emotivni po završetku revije, da li možete rečima možda da opišete taj trenutak? Muzička modna priča o putu duše, gde smo Veljko i ja pokušali nekako da objasnimo kroz ovu celu priču naš odnos. On svojom čarobnom muzikom, dopunjenom Leontirinim perfektnim glasom i ja u onom delu koji je bio kostim. Ja sam gledala sve vreme, Veljko je bio na sceni i bilo mi je jako drago da su ljudi plakali u publici. Mislim, kad kažem drago da su ljudi plakali, jer znam da su plakali od lepote, nisu plakali od tuge. Večnost je potpis koji stoji iza našeg odnosa, iza ove ljubavi koja jeste tu i prosto je taj naziv put duše koji ide od jednog rađanja, stvaranja preko mladosti, infantilnosti do trećeg dela koji je mudrost, da bi na kraju otišao u neku večnost i u svetlost, u neki beskraj. Zašto smatram najiskrenije i ovaj naš odnos i ovu ljubav način na koji živimo, razmišljamo po godinama, kako kažu vaše kolege, 35 godina mlađi muž u ove kategorije, 4 faze, kad bi nastavljali, mogli bi da nastave na početak i na kraja, u stvari nema ni početka ni kraja, sve to put duše i na kraju se završava u svetlosti. I kako je rekao jedan čovjek, ne mnogo pametan, ali je dobru stvar rekao, da ne morate ni da razumete, jer ne može, naučnici ne mogu da objasni i nijedan čovjek ne može da objasni, ne može da razume orgazam, ali ga doživi. I to je bila i poenta cele stvari, ne morate da je razumete, bitno je da ste je doživjeli.